Добро. Вашар. Сокобанский вашар. Korona prošla, veselje nastupilo. Jagnjići, prasići, sve po želji. Neću da snimam ceo vašar, bit ću dosadna, ponavljam isto. Ali toliko ljudi, puno, šta da vam pričam? Za svakog po nešto. I balona. I svega. Za mene je ovo lepo. Na kraju podsjeća me na detinjstvo. Ovo je dotrajalo, zato ovo nego ti vidim negde. Zaista, vašar. Na vaštaru svega. Ja vas najtoplije i najsrdačnije pozdravljam sa vašara. Ja ću sad da prošetam. Možda nešto i pronađem. Da kupim sebi lep i topao pozdrav.